Ona je rođena 13. januara 1988. godine u Beogradu. Posle završetka osnovne škole upisala je nižu muzičku školu, odsek klavir. Završila je glumu na Fakultetu za kulturu i medije, kao i novinarstvo. Ona tečno govori italijanski i engleski jezik. Ova atraktivna pevačica posjeduje dosta vrlina. Osjećajna je, odgovorna, brižna, emotivna, puna empatije kao i ljubavi. A sa druge strane, ona nema dlake na jeziku. Kaže ono što misli, drčna, temperamentna i bezobrazna. Njene suze, jecaje i krhkost su videli svi. Postoji mračna strana njene prošlosti o kojoj nerado govori. U životu joj najviše fali očinska ljubav i zagrljaj. Ona je hrabra i jako borbena ličnost. Ona će večeras odgovarati kroz emocije i kroz muziku. Večeras otkrivamo sva nagađanja o njenom životu. Devojka koja ima otvorene rane i veliku sreću. Ona je ćerka Amira Nina Nešića i majke Slavice. Nju večeras pitam ono što je nikad niko nije pitao. Moj gost, Sandra Rešić. Dobrodošli u predstavu. Dobar dan, dobro večer. Dobro večer. Nisam očekivala ovakvu najavu, pa nekako se me, onako se me malo zbunio, pa sve kao očekujem, rekao, šta? I onda kao, pa to sam sve ja. I samo jedna stvar da ispravim, ja sam završila glumu na državnom fakultetu, ali sam novinarstvo završila na Fakultetu za kulturu i medije, tako da eto, to su neke stvari. Pa hvala ti na ovakvoj najavi. Jel ti se sviđa najava? Da, sviđa mi se najava. Ja mislim da ništa nisam pogrešio. Ti imaš otvorene rane i imaš veliku sreću. I fali ti očinska ljubav, i fali ti neka velika ljubav. Sa druge strane, majka ti je najveći oslonac u životu. Koje su to tvoje rane koje su otvorene? Pa ima ih puno, znaš. Svako, nekako, kad me neko pita takvo pitanje, onda sad treba da pričam o nekim stvarima, na primjer, teškim iz svog života ili šta mi se desilo. I onda ja uvek pomislim i da znam čak i ljude negde možda i svoje okoline koji imaju toliko teške sudbine, toliko neke ružne stvari su im se desile, da mi onda malo bude sramota, ali znaš u kom smislu? Sad ja kao pravim od nekog svog problema najveći problem, a zapravo ljudima se dešavaju jako teške stvari. Međutim, onda dolazimo na onu čuvenu Tolstojevu rečenicu: svaka porodica je nesrećna na svoj način. Tako da svakom je svoja muka najveća. Meni, tebi je tvoja najveća, iako je možda 100 puta manja nego moja, ali sigurno ćeš za moju da pomisliš, ma nije to ništa, meni je moja najveća. Tako da, kada su te otvorene rane u pitanju, nisam sigurna šta da ti kažem. Ima ih pa ih nema, pa se stvore. Uglavnom ih stvore ljudi oko mene ili neki pogrešni moji izbori. Pritom, najmanje mislim na ljubavne izbore. Mislim na neka možda okruženja, prijateljstva, ljude koje... Neku životnu stranu više. Da, tako nekako. Sandra, sam ovo lepo rekao, da si puna empatije, ljubavi, sa druge strane drčna, bezobrazna, bez dlake na jeziku. Ja mislim da ti sve to posjeduješ. Da, sve sam to ja. Sve sam to ja, apsolutno. Ja nemam problem ni da zaplačem i za 5 minuta ako me neko iznervira, da onako, što kažem, psuješ kao ko čiješ, da onako ispsujem najstrašnije, zato što u tom momentu mi se, ne da mi se ne sviđa to što je neko uradio pa sam ja bahata, nego prosto neko prema meni je nešto uradio što nije bilo fair i ja prosto iz te sve neverice, iz svih tih suza, empatije, emocije i svega onoga što mogu u trenutku da osetim, mogu da budem tako bezobrazan, tako da se okrenem, da to ove ljudi često ne razumeju i misle da sam neka veštica ili da sam antipatična ili da sam folirant, ali prosto takva. Da. Jedna od retkih pevačica koja je završila 2 fakultete. Da. Je li tako? Da. Zašto se nisi okrenula tim poslovima za koje si učila, za koje si radila? Zašto si odlučila baš da budeš pevačica i da uđeš u svet muzike? Jer muzika je tvoj život. Pa muzika jeste moj život. Gluma je bila dosta dugo moj život i negde sam se videla u pozorištu na Terazijama da ću igrati mjuzikle. Znači, opet muzika. Da, opet muzika, zato i kažem. Ali sam onda mislila da ću raditi u pozorištu na Terazijama, da ću igrati mjuzikle i da će to biti predstava koja je klasična od 8 do 11, ne znam li od 8 do 10, a da ću onda pevati u nekom džez ili rock pop klubu, tako od 12, gde će dolaziti pravi oni rockeri, pravi džezeri i gde će onako neke od onih crnačkih pravih pesama do, ne znam, nekog
teškog onog soula ili tako nešto. Tako da nekako sam tako zamišljala da će živa da mi ide. Da, a gledaj sad ovo. Ta ista glumica, ta ista jazz pevačica i sve to završi sa 50 ljudi u zatvorenom prostoru. Paradoks. Kontradiktornost veće nema kad me ljudi pitaju kako je to moguće. Ja ovaj, evo, i sad kad me ti to pitaš, ja ti kažem ne znam. Da. Jedan razlog zbog koga si ušla u reality show program. Iskreno. Prvo je bilo presudno to što, i ja to moram da kažem, iako mnogi ljudi neće verovati u to, jeste bio novac jedna od prve dve stvari. Ali presudno je bilo i to što je neko poput ljudi koji su negde glavni u svemu tome. Ja nisam bila ona koja je pozivala da uđe ili se borila da uđe ili molila da uđe ili se raspitivala kako da uđe, nego sam prosto dobila poziv direktno sa vrha. Nekako nisam mogla da kažem i da ukažem nepoštovanje, ne, da kažem ne. A u tom trenutku se desila korona i naravno svi mi smo negdje imali sve manje i manje posla. I onda sam ja pomislila, znaš kako, mogu da spojim lepo i korisno, mogu da zaradim, mogu da ispoštujem ljude koje treba da poštujem, tako da zašto da ne. Samo sam sela sa mamom, sam porazgovarala i ona me pitala da li ti misliš da ti psihički možeš 10 mjeseci da budemo, sad pričamo o tome da ćeš ostati svi 10 mjeseci, na primjer, ne znamo koliko ću ostati prvi put, ali da, ako to bude 10 mjeseci, da li ti misliš da ti psihički to možeš? Ja sam rekla mogu. Tako sam potpisala ovaj ugovor i ušla u prvu zadrugu. Jasno. Sandra, večeras ću te pitati sve ono što te do sada mediji nisu pitali. Pa to jako volim. Ja ne volim jedna te ista pitanja, mrzim da dogovaram na jedna te ista pitanja, čini mi se da se ponavljam, čini mi se da samo jednu rečenicu vrtim, samo promenim redosled reči u rečenici i ona mi bude, prvo ti kaže mi, dosadno. Večeras komentarišemo naslove koji su mediji pisali o tebi. Okay. Bilo je jako lepih, bilo je jako ružnik. Kao i uvek. Tako da je, kako da ti kažem, to je sve deo negde tvoje karijere, naravno, i tebe i tvojeg života. Naravno. Večeras, onako jasno i glasno, otvoreno, pitaću baš sve što zanima publiku i mene. Jesi spremna za jedan pretres? Apsolutno jesam. Super. Dragi gledalci, počinje pretres sa Sandrom Rešić. Pre prvog naslova idemo da pogledamo jednu fotografiju. Ajde! Pogledaj ovu lutku. Da, da. Sandra, o čemu razmišlja ova mala Sandra Rešić ovde? Ovo je slika dok ja gledam u moju mamu. To je samo, moja mama se sebi nije svidjela na toj slici, tako da kad smo slikali tu sliku, kada je trebalo za uspomene u zadruzi da se pošalje, ona je sebi isekla onako, sa te strane, jer sebi nešto, a meni se mnogo sviđa kako izgleda na toj slici. Ovo je moj pogled ka mojoj majci. Dete puno ljubavi, sreće, da, ne razmišlja o problemima, da, ne razmišlja o životu, nema planova. Da, u tom momentu apsolutno ne razmišlja ni o čemu. Razmišlja samo kako da vidi nekog kog voli najviše na svijetu, to je majka. Tako da to je taj osmeh kad pogledam u cicu, imam ga i dan danas. I dan danas. Da. Da, da. To sam htio sliku, baš naišao sam na tu sliku i onda sam htio da prokomentarišem. I možemo da krenemo. Naravno. Ajmo, gledamo prvi naslov. Oca sam upoznala noć pred njegovo venčanje. Sandra Rešić otkrila da je oca Nina prvi put videla sa 12 godina. Zbog nje umalo otkazao svadbu. Je li ovo istina, Sandra? Pa ne komplet. Ne, nije tačno da sam ga upoznala sa 12 godina. Imala sam 9 ili 10, znači da tu ne pogrešim 12, ne 12, uveliko sam ga već poznavala. I nisam, upoznala sam ga noć pred njegovu svadbu sa drugom zvaničnom suprugom, ali to nije bilo ni sekunde priče da će biti otkazana svadba ili bilo šta. Znači, to je apsolutno netačna informacija. Ovo je tačno, znači da sam ga upoznala sad tačno, ajde sad da te ne slažem, 9 ili 10 godina, da je to bilo noć pred tu njegovu svadbu sa drugom zvaničnom ženom. To je istina. Sve ovo ostalo, ne znam, mislim, mogu da ti nastavim priču o tome, ali nadam se da imaš, verovatno će biti još neka pitanja vezana za to, pa ćemo, možemo da nastavimo. Možemo, ali nije bilo nikakve priče o bilo kakvom prekidu svadbe u tom momentu. Znači da, svakako nije. Sandra, dosta se spekulisalo u javnosti, u medijima, da Nino nije biološki tvoj otac. To su, da, dosta. Ja sam preživljavala medijske linčeve dok i mama i ja... Ti si bila spremna i DNK da uradiš? Da, bila sam ja spremna na to. Međutim, on to nije dozvolio i rekao je, ne bude se bavim takvim budalaštinama. Prvo, moja mama i moj tata jako liče.
pogotovo te neke slike sa venčanja iz mladosti, kad bi ih video, još je moja mama imala taj mini val, neku frizuru, znači kao brat i sestra, to da se uplašiš koliko liče, a postoje neke druge stvari koje su vrlo slične, gde ja više ličim negde sa nekim stvarima ličim na mamu, dok sa druge strane sam u potpunosti ista on, a na kraju imam i tri ista mladežne na potpunosti istom mestu gde ih ima on. Tako da, nisu to dokazi sad ničega, pa da ja sad kažem, to su dokazi da sve njegova ćerka. Nego, ali slično. Sećam se da je moja mama jednom novinaru koji je tada bio jako neprijatan prema nama, to je davno bilo, ne pričamo sada o ovome, to je bilo možda pred 20 godina, kada se potegla ta neka tema i priča, pitao moju mamu kao pa... kako baš kao nađu ste Nina, što kao, s obzirom da sumnjamo svi i svi pričaju da nije Ninova ćerka, kao, možete nekako da dokažete. A moja mama, sveću se da mu je rekla, pa mogu da dokažem jer da sam htjela da biram, ja bi izabrala, ako već tako gledamo, jer je on pitao nešto u smislu, zato što je on zvezda, pa je pun para, pa je ona sam otešla na taj moment. I onda je ona rekla, pa nije baš on toliko pun para, ako sam već jurila pare, onda bi izabrala da mi otac mog deteta bude George Clooney. Tako da, ako ćemo već tako da gledamo, ili ne znam, Rockefeller ili ono, pa bi tako išla na tamo negdje i borila se. Jesu oni bili venčani? Da, naravno, tako da ne. I oni su se razveli i posle koliko? Posle 2,5 godine. Mislim da sam ja imala tačno 2,5 godine, otprilike. Jel tvoj otac plaćao alimentaciju? Ne, nije, zato što sudski je to dodeljeno, znači on se pojavio, to je sve bilo regularno rešeno. Međutim, on to nije plaćao, moja mama njega nikad nije ganjala za to, tako da se to nije desilo. Da. Tebe je majka sama izdržavala od svojih financija. Tako je. Same ste živele, bile ste izbačene dva puta na ulicu, 12 puta ste menjale mesto prebivališta. Tako je. Da. Kako izdržiš sve to? Kako izdrže to dve žene? Kako izdrži majka i ćerka? Koliko je to teško i koliko trebaš imati hrabrosti da dve žene budu izbačene na ulicu bez igde ičega? Koliko je trajalo to? Koliko ste se mučili? Pa dugo, ako ti ja sad kažem da smo mi se 12 puta selile iz tih podstanarskih stanova, mi nismo u tim stanovima bile po mjesec dana, pa da je to sad, znači ono za godinu dana smo se mi preselile tako 12 puta, mi smo u tim stanovima, u nekim stanovima smo bile i godinama, negde dve, negde pet, negde ovako, onako, tako da to je jako dugo trajalo, na kraju ja imam 35 godina, tako da mislim... Negde sam pročitala da neki psiholog ili neko bitan, da li od Freuda ili ne znam koga je rekao, da je smrtni slučaj u najbližih razvod i selidba. Da su u potpunosti isti level stresa koji organizam preživi i taj psihički moment tuge, bola, onog razaranja, muke, tuge i svega, da je, kad bi trebalo da se izniveliše ili negde da neko izmeri taj neki merač da postoji, da su to u potpunosti iste stvari koje bi ovako imale isti level stresa. Tako da, ja sam imala... Ti si imala sva tri? Sva tri. Šta je najteže, Sandra? Ne mogu da ti kažem šta je najteže. Ne mogu da ti kažem šta je najteže, zato što sam imala i mnogo smrtnih slučajeva i u porodici, jer samo od najbližih ujak koji me je očuvao je preminuo pre par godina, deda, baka, moj otac, njegov otac, njegova majka. Znači, sve su to, kako da ti objasnim, selidbe o tome da ne prijeti. Ja lično, ja jedino nisam imala razvod, ali ga je imala moja majka. Zvanični razvod je imala. Tako da, od te tri najveće negdje tuge i najvećeg bola imali smo sva tri. Kako to izgleda? Ne znam kako da ti kažem. Kako se dve žene bore sa tim i to ne znam kako su se izborile. Izborile su se tako što sam ja negdje gledala svoju majku koja i dan danas mislim da je najjači čovjek na svijetu. Ne žena, nego najjači čovjek na svijetu. Ne ni fizički, ni ovako, nego prosto mentalno i kad je vidim da kad padne, da kad onako je četvoronoške bukvalno na podu, uvek nađe način da se izdigne, da se podigne, da kaže ajmo idemo dalje. Komu je mater, onako ga opsuje, onako muški, i kaže, majmo dalje. A Sandra, sve to što si ti preživjela i ti i tvoja majka, da li je to negdje ostavilo posljedice na vas i dan danas? Pa jeste. Jeste. Koje su to posljedice? Šta je to, Sandra? Koje ti primećuješ na sebi, na svojoj mami? Šta je to? Ja sam baš sinoć pričala s jednim jako pametnim čovjekom koga jako volim i koji je naš porodični prijatelj. I čiju suprugu obožavam, koji mi tako mi kažu sve one stvari koje ja ne smijem sama sebi naglas da izgovorim. A onda sam po prvi put sinoć izgovorila tu stvar, i sad ću ti odgovoriti, evo po prvi put mislim da nigde ovo nisam rekla.
Ja imam konstantan strah od sreće. Meni ako se desi nešto lepo ili nešto srećno, ili se desi neki moment koji učini mene ili našu porodicu malo srećnim, ja sam u takvom strahu, u takvom grču, jer ja znam da posle te sreće dolazi neki pakao. Da ću ja posle tog smeha koji će trajati 5 minuta ili 2 sata sigurno da plačem. Da ću ja posle te sreće i radosti koja se desila ovako onako, nakon određenog perioda, toliko da se namučim, propatim i ne znam ti ni ja šta. Ali to bude stvarno tako? Nažalost, da. Ali ja mislim da ti to ne znaš, nego da se ti plašiš toga i da ti onda, to je ta posljedica koja je ostavlja možda, to. Možda je i to. Negde u glavi planiraš da ćeš plakati posle tog sve. Možda je i to. Možda je to ono neko prizivanje što vam kaže ne budi pesimista, non stop si samo pesimista, kao pa ako se desi nešto loše, pa desit će se, pa mislim nemaš ti da utičeš na to. Ali nemoj ono kao aj malo optimizma, pa gledaš to, idemo dalje, pa nema veze ovo. Danas ćemo da se smejemo, ali smejećemo se i sutra. Nemoj gledati tako, danas ćemo da se smejemo, sutra plačemo 100%. Mislim da od svega toga što nas je zadesilo u životu, opet ću ponoviti, ima ljudi sa težim sudbinama 100 puta od moje, ali negde sve to što nas je zadesilo u životu i način na kojim se borili, kako smo preživljavali, koliko smo propatile, plakale i same bile i sa svim i svačim, nekako mislim da je to ostavilo taj trag, da ja nemam, da ja čak možda i ne znam da prepoznam kad je taj moment sreće. Od toliko straha i panike i nekog grča u grudima, da će nešto loše da se desi. Tako da mislim da je to najveća posljedica. Da. Da, ja mislim da samo trebaš da se malo više opustiš i da... Lako reći. Ne, jako je lako reći, ali sve ono što je iza nas, smatram da je iza nas, to sam ti čak i rekli kad smo se čuli. Da. Imaš oči napred i moraš gledati napred, a sve ono što je iza nas, negde je iza nas i neka ga, Sandra, neka stoji. I ja sam se negdje i odlučila, sad posle ove zadruge, posle petice, dosta sam preživjela, dosta sam prošla i dosta sam vidjela i upoznala i... Dosta sam negde emotivno bila povređena i zaista sam rešila da ne promenim, mislim, ne mogu ja sebe da promenim ni karakter, ni kao ličnost i neću ja prestati da plaču, ja ću uvek da plačem i na crtani film i to neće se promeniti, ali sam definitivno odlučila da ću više da vrednujem sebe. I više ću da vodim računa o sebi i više ću, kad god me neko pozove da mu učinim nešto, ja ću učiniti, nije to problem, ali ne ako imam prvo prema sebi obavezu. Znači sve ću prvo svoje da završim, pa ću onda da ti pomognem ili izađem u susret ili razgovaram s tobom. Znači to će biti samo jedini moj cilj, da ću biti, i Rijalda moja jako dobra drugarica, jednom prilikom rekla sve za mene. Ali ja tu rečenicu neću upotrebiti kao bahatu rečenicu sve za mene, nego prvo ja, pa onda svi ostali. Da li posećaš psihologe, psihijatre? Ne. Ne ideš. Da li misliš da je to potrebno tebi? Znaš kako, ne znam, nisam sigurna, nisam sigurna da sam ja čovek koji bi mogao dovoljno da se opusti, da sa strancem govori o stvarima koje me tište. Znači, ja ne govorim o tim stvarima ni sa prijateljima, ni sa drugaricama, ja sam tu nekada zatvorena po tom pitanju, pogotovo gdje je neka intima. A da li znaš da je to jako loše? Da, to se isključivo kasnije sve to odrazi na moje zdravlje. Koji je tvoj filter? Koji je tvoj filter, Sandra? Gde je ono gde ti odvrneš i da ode sve? Jel postoji to kod tebe? Postoji moment kada iskoristim priliku da najglasnije pojačam najomiljeniju muziku u kući, da sam u nekim starim iscepanim trenerkama, staroj iscepanoj majici i vrištim i urlam i pevam do bola. Ako se to ne desi, sad, ajde, ne računam, zadnje 2 godine ne radim svirke, sad pa nemam drugi izduvni ventil, ali pre zadruge sam imala izduvni ventil da kad odem da odradim tu jednu svirku, gdje god ona bila, bila to klub ili splav ili romska svadba ili ono, ja se tako dobro provedem, ja tako volim taj posao. Muzika je muzika. Da, prosto, i dalje se vraćamo na ono. Da, prosto onako izbrijem sve i sebe svo, pa nek se vrati sutradan sve moje muke, ali nema veze, ovo sam makar preživjela. Kada ste ti i tvoja majka stale na noge i rekli, aha, okej, evo sad smo stali na noge, sad nam je lakše, idemo dalje. Onog momenta kada sam ja počela da radim, prvo kao radni pevač, i onda kada sam dostigla tu moć da sam svojim radom, trudom i svim onim što sam negdje željela da postignem, postala jedna od 3 ili 4 najtraženije radne pevačice u Beogradu, gde više nisam znala gde radim i koliko radim i radila sam 3 svirke dnevno.
i kada sam mogla da priuštim do tog prvog, kada dođe i taj kirija i ta struja i taj infostan, da više nikada ne vidim cicu koja će imati tu facu, ono u prebledelu, da li ćemo imati. Nakon toga kada sam ušla, kada sam potpisala taj ugovor i kada sam bila svesna da je od danas ovo moja karijera i da ću se od danas ovim baviti i da je to to i da više nikada nećemo biti ni gladne ni žedne i da ako ništa drugo uvek ću moći da platim kiriju tog prvog. Da li ste sada podstanari ili imate svoj stan? Sada smo još uvek podstanari. Da li planiraš da obezbediš sebi svoju majku? Apsolutno. Želim ti to što pre. Ja se najiskrenije nadam, o tome nekako ne volim da pričam, jer znaš ono kako kažu babe, mada ja ne verujem, nisam sujeverna, ali ono kako kažu babe, kao nemoj da pričam o tome dok se ne desi, da, ja u ovom slučaju jesam sujeverna, tako da, znaš ono, ne znam ako imaš neku so da bacim ovako iza sebe, da. Tako da, da nadam se da će se to desiti, hvala Bogu. Da li ti fali taj zagrljaj oca, da li ti fali da poljubiš svog oca, da li ga sanjaš, da li ta očinska ljubav i figura zaista toliko fali u tvojom životu? Pa ne mogu da te slažem i da kažem da mi fali zagrlja ili poljubac od oca, jer prosto moje poimanje figure oca nije kao kod drugih ljudi koji su odrasli sa svojim očevima. Razumeš? Znači, ja njega nisam vidjela do svoje 10. godine, to jest kad su se oni razvili, ja sam imala dve, ja se i ne sećam njega kako je i ko je on bio, niti se sećam uopšte, tako da zvanično kad sam ga upoznala i mi smo sve ukupno negde proveli 8 godina zajedno pre nego što je on, nažalost, preminuo. Za sve to vreme on se trudio da nadomesti i da nadoknadi i sve zaista ono se maksimalno trudio i to mu skidam kapu sa svemu onom što ja mislim da on nije umeo i da nije bio, prosto je bio tako je bio labilan, nisi mogao da ga zadržiš na jednom mestu. Takav je bio čovek, znaš. Ali mislim da kada sam ja u pitanju, da se i te kako trudio da negde nadomesti sve ono što je propustio i i na kraju sam ja njega i zavolela, možda ne kao što današnje deca vole svoje očeve koje su sa njima od rođenja, pa ih čuvaju, pa im menjaju pelene i sve ostalo, ali sam na kraju uspela da zavolim tog čoveka kao svog oca. I fali mi dan danas kao ta muška figura da kad ja možda krenem negde u nešto, šta god to bilo, pa da li ljubavni odnos ili možda baš ta karijera koju je on isto imao, možda mi negde fali da mi kaže, e čekaj sine, dođi sedi ovdje da popričamo ti ja malo o tome. Znaš, tako da... To se nije dešavalo, tako? Pa nije, zato što je on preminuo, nažalost, pre toga. Sandra, a sad kad bi imala priliku nešto da mu kažeš, šta bi mu rekla ovog trenutka, evo sad? Pa ne znam, mislila bi počela plaća. Ne bi mu ništa rekla. Ništa ne bi rekla? Ne. Ne bi mu ništa rekla i ono što, možda bi mu rekla sve ono što sam mu rekla negdje posljednjih par mjeseci koliko smo negdje provjeli zajedno. A šta si mu zajedno. Rekla? Rekla sam da mu je sve oprošteno. Da mu nikad ništa nisam zamerila i da mu ništa ne zameram. Apsolutno ništa. U to ime, jel možemo čujemo jednu pesmu, jedne mirise da donesemo divlje? Aha. Jel nije problem jedan refrenčić za tebe? Može, naravno. Donesi divlje mirise u moje puste odaje, od tvoga toplog dodira, u meni vatra budi se. Donesi divlje mirise u moje puste odaje, od tvoga toplog dodira, u meni vatra budi se. Svaka čast. Hvala ti lepo. Hvala puno. Hoćemo dalje? Naravno. Ajmo, sljedeći nastav. Bravo, Sandra. Deda mi se obesio. Na sahrani su ljudi plakali od smeha. Sandra Rešić otvorila dušu o traumama. Ovu situaciju će zauvek pamtiti. Zašto su se ljudi smijali na sahrani tvog deda? Zato što to nije bio moj deda. Ja sam to ispričala u zadruzi. Mi smo pričali o nekim smrtnim slučajevima nekih tamo daljih rođaka. To nije bio moj rođeni deda, tamo on posla, znači uopšte ni približno rođeni deda. On je bio prizetko našoj porodici. On je bio čovek koji je bio oženjen mojom bakom, koja je tamo neka moja baka, sestra od mog dede pa od tetke, pa i tako nešto. Tako da, znači, bukvalno ono, znaš što kaže Nikola Simić u onom filmu Treća sreća, pa nakon će, pa ne znam ni ja to. Tako da, on nama zvanično nije bio ništa. I mi ga nismo volili, nikoga nije ni voleo od nas, zato što su za njega u našoj porodici sve žene bile, da ne kažem onda ružnu reč na K. Kaže slobodno. K*****
sebe i, ove, i nikoga nije voleo i, onda, a, i tu koja je svoju suprugu, to jest moju baku koja je već bila deo moje porodice, nema veze što je dalja porodica, ali opet je bila deo moje porodice i tu koja je nju jako i ona dobila karcinom i preminula zbog svega toga. Onda on nakon par godina ovaj, se obesio o kvaku i napisao opuštenu poruku koja je negdje glasila više moje ljube nema, pošto moja baka zvala Ljubinka, da, više moje ljube nema, meni nema ko da isprži jaja i ja sam se obesio. Ta sahrana nije bila smiješna, daleko od toga. Ljudi su plakali, da. To je bila sahrana kao svaka sahrana, ali moja mama, moj rođeni dede, moj ujak i moj deda, drugi rođeni brat mog dede, su, ovaj, pošto ga nisu podnosili jer je tukao njihovu rođenu sestru do iznemoglosti, toliko je tukao da je to bilo strašno, na kraju umrla žena zbog toga. Ovaj, onda je bilo jako smiješno kako su ljudi plakali za njim i na toj sahrani, a gdje pritom je plaćeno ne znam nijako koliko da bi pop da bi sveštenik došao da ipak očita molitvu, iako je on samoubica, to se ne radi. Ovaj, tako da, i onda su se moji negdje tamo iza kapele ovaj, smejali prosto ljudima, ne bliže porodici, ali nekim ljudima koji su imali tako tužne i face one, znaš, kao jao Bože, jadan čovjek, a zapravo smo svi znali koliko ga svi mrze, koliko su ga ugovarali i koliko ga nisu podnosili. I onda sad kad je on umro, oni svi stoje ispred kapele i kao tuguju, žale, kao bio je dobar čovjek, pro nije bio dobar čovjek, tuko mi je babu najstrašnije na svijetu, od toga je žena i umrla. Tako da, ovaj, i onda sam ja vidjela, ja sam se jako uplašila jer sam vidjela da svi plaču i da meni moja majke nema i mog ujaka. I onda sam ja ovako samo čula neko kikotanje i otišla ovako, pogledala iza kapele i vidjela da njih četvoro plaču od smeha. Ali plaču od smeha. Tako da, može to neko da osudi, meni je stvarno žao, ali ja opet kažem, to je bio deda koji nije bio član naše porodice, niti bliže porodice uopšte. A mogu čak reći, nije bio ni deda. Nije bio ni deda, znači bio je meni ništa zvanično. Eto tako. Bio je meni ništa. I bio je čovjek koji je tukao jednu stariju ženu sve preko grudi, gdje je na kraju dobila karcinom grudi i umrla od toga. Sandra, a je li istina, negdje sam pročitao da je tvoja majka isto imala fizički kontakt sa tvojim pokojnim tatom? Je li to istina? Kako misliš, u smislu nasilja? Ne. Moj otac je bio najpitomiji čovjek u epopeji ljudskog društva. Ako bi ikada došlo do toga, ne daj Bože, mislim da u vrijeme dok je bio živ i ovo ono, moja majka bi tukla njega. Znači, veruj mi. Jasno. To nikad se nije desilo u životu. A tvoja majka se udavala posle toga? Ne, nikada. Je li imala nekog dečka, ili imala pa imala je, imala je jednu vezu, imala je jednog čovjeka koji je koga smo mi jako voljeli i ovaj ništa to nije bilo ni loše ni ono, to se prosto završilo. Jel bi voljela se tvoja majka sada zaljubi, da se konačno cica zaljubi? Pa voljela bih. A što mucaš, Sandra, pa kako ne bi? Ne, ona ne bi voljela, čekaj bre. Ona je upravo sada svojim mucanjem dokazuje da ne bi voljela da vi imate dečka. Samo neka ona uživa u ljubavi, a vi cico. Ja sam htjela da kažem ovako. Taj bi morao da ja bih voljela da ona ima dečka. Slušaj sad će ona uslove. Ja bih voljela da ona ima dečka i da ona ima nekog kad bude dočekala Bože zdravlje starost i sve to bude kako treba i ono. Znači ja bih voljela da ona ima nekog jer jednog dana ću valjda ja da se udam majkom pa da rođam neku decu pa da nešto negdje idem tamo ne znam ni ja šta radim, možda se udam, budem kraljica nekih ostrava i ostalo. Šalim se. Jao, ćuti. Pusti, molim te, ima da se udam za nekog, ima da mu perem čarape ceo život i ja ima da radim da zavrćem sijalicu. Veruj mi, to ti kažem, on ima da bude neki slabić koji ima da kaže molim te, idi vidi, neko zvoni. 100%. Slušaj, ovaj intervju gledaj za 10 godina. Pazi šta ti kažem. Onda ću ja te pozovem da ti kažem, vidiš da sam bila u pravu. Tako da, ja bih voljela da ona zaista ima nekog. Mm-hmm. Ali taj neko što se mene tiče bi morao da prođe takve provere. Vidi. Tako da, ne znam koliko mu se isplati. Mm-hmm. Ali šalim se, šalu na stranu. Negdje bih voljela da ima nekog da to ne bude ništa sada ono nešto ružno, znaš, da pričamo o nekim perverznim stvarima i odvrtnim, ne mogu to da zamislim to, ali voljela bih da ima nekog, ako ništa drugo, makar kao najboljeg druga, životnog saputnika, u svakom smislu, koji će eto biti uz nju kada možda ja jednog dana ne budem, u smislu kada budem imala svoju porodicu ili obaveze, posao i ostalo, čisto da ne bude sama. Jasno. Kad smo već kod svega toga, jesi ti perverzna? Pa ne baš. Nisi. Nemam pojma, ne znam. Mm-hmm. Ne u smislu u kom su perverzni ove današnje, ne znam, klinci gdje svašta vidim, čitam, čujem, ne svi kažem, čast izuzecima, naravno ima divne djece, ali ovaj... A ovako ljudi kad te gledaju, komentari su da nisi baš onako vanila skroz.
Nisam ju uopšte vanila. Aha, nisam. Ne, ja uopšte nisam vanila. Ne, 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 nisam ja vanila, veruj mi. I ja ovaj, negde, malo, to je matora. To je matora jako lepo opisala i ja ne mogu da verujem da, na primjer, muškarci u zadruzi, a i tekako su me posmatrali kao ženu po prvi put, ovaj, niko me nije opisao bolje od matore. Gde je rekao, ona pokušava da se sakrije iza te kabadahija, to kao, znaš, ja sam, gde si brate moj, tapšanja po ramenu i ostalo, znaš, i ono kao, ja sam muško, ja mogu sve, čik mi priđi. A u stvari je Sandra Režić jedna od najsenzualnijih devojaka koju sam ja ikada upoznala u životu, koja zrači takvom nekom seksualnom energijom i tako je nešto krenula da im opisuje. Ja sam mogu pomislila, o Bože, kako to nijedan muškarac do sad nije primetio, a to zapravo jeste istina. Razumeš? I ja negde mislim da se više krijem iza tog nekog, stavljam taj neki zid oko sebe, da ne zato što ja sam najlepša, najbolja, najpametnija, pa ne dozvoljam da mi svako priđe, ne. Nego prosto imam taj neki gard dok ja ne vidim. Jel imaš dečka sada? Nemam dečka već... Pa, sedam dana. Već sedam dana? Da. Već sedam dana? Već sedam dana. A ko je bio taj pre sedam dana? Anđela Ranković. Dobro. Ajmo na sledeći naslov. Dejan me je terao da ga ručno zadovoljim. Sandra Rešić kroz suze otkrila istinu o Daliliji i Dejanu. Jezive stvari uradili za pare. Nikada u životu se ovo nije desilo i ko je ovo napisao, vidi, gde si našao ovaj naslov, to ćeš da mi kažeš, jer ovo će biti tuženo, apsolutno. Ovo nikada nisam izjavila ni ja, koliko znam nije izjavio ni Dejan, a tek Dalila. Hoću. Svaki naslov koji je u mojoj emisiji je zaista... To se nikada u životu nije desilo. Hoću da, ne da tužim novine, nego prosto hoću da vidim ko je taj umetnik koji je ovo napisao. Znači, ovo je takav šok, druže, vidi. Da je ovo nevjerovatno, oblam. Ali blam, najiskrenije ti kažem. Ja na ovakvu vrstu laži. Ja sad reagujem, ja bih sad napustila emisiju da mi kažeš ko je taj umetnik ili ta umetnica koja je to napisao. I, znaš, sad, ja mnogo dobro znam kako taj novinski deo ide. Ako pod ovim naslovom ima znak pitanja, ja tom novinaru ne mogu ništa. Razumeš? Ali ako ima kao tvrdnja, kao znak uzvika, onda ću da mu oduzmem, veruj mi, sve. Morat će ostrvo da kupi da bi mi isplatio sve. Zato što ovo, kakva budalaština, druže. Molim ti, pređi na sledeći naslov, na sledeće pitanje, ovo mi je ispod svakog nivoa da komentariš uopšte. Dobro, dobro, okej, ajmo sad na drugi deo pitanja. Kažu, Sandra Rešić kroz suze otkrila istinu o Dalili Dejanu. Pa ne znam u kom smislu se... Pa šta ti misliš o Dalili? Pa vidi, šta mislim o Dalili? Mislim da je imala monstruozno, najmonstruoznije, najskandaloznije ponašanje koje sam ikada videla na javnoj sceni i koje ću vratno ikada vidjeti na javnoj sceni, a da je to live. Znaš, ono, da neko to radi svesno, sa razumom i na javnoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom. Znači, ne znam kako da ti objasnim. Da se mi razumemo, ljudi rade sve i svašta u svoja četiri zida. Jasno. Tako da, ne možemo mi sad da kažemo da Lila, sram te bilo, ti si jedini čovek koji ikada prevario svog muža i ostalo. Drugo, ona nije bila osuđena zato što je prevarila muža. I pre toga su bile reality show-ove gde su ljudi varali žene, muževe i ostalo, pa to sad nije bilo baš toliko, čak imaju veće podrške nego neki najsvetiji ljudi koji su tamo bili. Da se mi nalažemo. Njena monstruoznost je isključivo se pokazala svime tim nakon, odnosno onim što je ona radila Dejanu nakon što se odvojila od njega i ušla u vezu sa carem. Jasno. Tako da, mislim da je jako žena, mislim da je se osramotila, mislim da će ovo pratiti cijelog života, mislim da nikad nećemo... Jer je osuđuješ? Osuđuje me isključivo za stvari koje je meni lično uradila, zato što nikada, koliko god sam se trudila da je štedim, misleći ne trebam joj ja odozgo sa svim što je čeka napolju kad izađe, a izaći će jednog dana bez obzira kad to bilo. Štedila sam je, nisam je krvavo komentarisala kako sam mogla da je komentarišem i da napravim od sebe nacionalnog heroja. Ali si imala krvavo mišljenje? Ali sam imala u momentima takvo mišljenje o njoj da sam htjela da je počupam kosu. Rekla sam joj to milijon puta uživo, dođu mi sad da ti šamaram, druže, da ti počupam tu kosu, da vidim jedan drugo. Te neke njene pretnje, znaš, sad ako ja ustanem i krenem na tebe, ti ćeš da se vučeš po podu. Sve to ostalo. Tako da, kretala ona na mene više puta na kraju, mislim da smo nas dve, odnosno ona sa mnom, ja sam bila jedina žena s kojom sam najviše svađala u kući. Mi smo najveće svađe imale u kući, ona i ja. A da li to znači da negde imate sličan temperament? Vrlo sličan temperament imamo, vrlo sličan temperament, ali totalno različito gledamo na sveću. A reci mi, Dejan bio zaljubljen u tebe? Koliko ja znam, ne.
koliko ti znaš. Da, i ja mislim da nije. A ko je Dejan Dragović? Ne znam. Zašto je, molim? Ne znam. Ne znaš ko je Dejan Dragović? Ne, ja sam poznavala Dejana Dragovića do, sad ću ti negde reći, možda tako negde do, eto tako, možda marta, kraj februara, početak marta. Nakon toga više ne poznajem ko je Dejan Dragović. Ne znam, ja ne znam ko je Dejan. Kako mišljenje imaš o njemu? Da je ispao jako loš čovjek prema meni. Zašto? Zato što je... zato što je sve ono što sam ja... neću nikada da upotrebim rečenicu uradila za njega. Ništa ja nisam uradila. Ja sam samo bila tu. Bila tu i trudila se da... ako mogu... To naravno nije bilo moguće, ali ako mogu bilo čime, da li ćutanjem, da li rečima, da li zajedničkim suzama, da li zagrljajima, da li držanjem ovako za ruku kao brata rođenog, da makar mu oduzmem, to jest preuzmem, makar pola tuge koju on trenutno osjeća, da bi mogao da prodiše, da mu bude lakše. Ja sam bila neko koja ga je terao da diše. Ja sam bila neko koja je stajao tu da kad on plače, plačem i ja, zato što on plače, a i da shvati da nije sam u svom tom bolu i suzama, nego sam tu i ja. Možda ne znam kako je u duši trenutno njemu i nikada neću saznati. Možda nikada to neće da mi se desi pa neću znati kakva je to bol. Sandra, oči su ti pune suza, jesi povređena? Kako nisam povređena? Kako nisam povređena čovjek zbog kog sam... Čovjek gde... Ja sam spavala kad je on spavao, ja sam bila budna kad je on bio budan, ja sam jela kad je on jeo, zato što sam bila u Grčku, zajedno sa Đedovićem, bila u Grčku i strahu da ako... da svakog momenta, kao što se dešavalo, može da ustane, da ode i da nabije ruku u ove zide ovde i da slomi sve koske ovde. Sandra, je Dejan Dragović čovek koji na neki način koristi ljude? Pa, mislim da u jednom od... intervju, a čini mi se da je to bila neka subota, neka pitanja novinara, da je rekao tu su mi bili, misleći na mene i Đedovića, tu su mi bili dok su mi bili potrebni, sada mi više nisu potrebni, tako da i citirat ću ga, rekao je ja znam da sam ispao govnar, ali sam makar iskren govnar i to treba ceniti. I to ga kao opravdava? Kaži ti meni. Kod mene ga ne opravdava. Jel ga voliš? Ne. Da bi mu pružila ruku? Ne. Nikada u životu. Mogu samo negde, kao što me pitaju ljudi, da li smatraš da je zaslužio pobedu, ja sam uvek, svuda, u svakom intervjuu rekla, kada isključim momenat sebe i te priče koja je vezana njega, koja veze mene i njega kao drugare, zbog sve tuge, bola i svega što je preživeo, da, zaslužio je pobedu. I uopšte ne dvoumim se oko toga. Sve ostalo drugo, kako da ti objasnim, nemam razloga da mu se obratim, nemam želju da ga pogledam, nemam želju da... nekad mi se gadio, nekad sam napolju, mu mrzela. Napolju ljudi baš nekako gledaju da je on prema tebi gajio emotivnu ljubav. Da je on negde bio jako potajno zaljubljen u tebe. I da si ti toga negde svesna. Pa ja toga nisam svesna. A ti nisi toga svesna. Ja toga nisam svesna, a... Da te pita za pomoć, da bi mu pomogla? Evo moj najiskreniji odgovor, neko bude ne zna. Povređena si, jako si povređena. Ne, za pomoć bilo kakve vrste... Pa nije to do povređenosti, moraš i mene da razumeš. To je čovjek s kojim sam ja živjela, disala... Ja tebe potpuno razumem, ali ja kažem da si ti jako povređena žena sa njegove strane. I onda se desi nešto što... Ja još uvek ne znam šta se desilo. Ja sada, danas, evo sedimo ovde 10 dana posle završetka svega i ja ti kažem ne znam šta se desilo. Nemam pojma šta se desilo. Ja i kad bi njega to pitala, iako ga nikad u životu to neću pitati, ja bi njega samo pitala šta se desilo, druže? Svi normalan, svi na nekim drogama, šta se desilo? Da li sam povređena? Ali ja sam povređena. Mene tog čoveka više nije žao. Ja tog čoveka više ne volim ni kao druga, ni kao... Mene tog čoveka... Sad je više ništa. Nekad sam ga i mrzela, nekad mi se gadio, nekad sam imala želju da ga udarim, nekad sam imala želju da ne znam, nekad mi se plakalo. Sada je sve to ovako. Ništa. Znaš što sam povređena? Povređena sam... Nije mi njega žao, mene mi je žao.
Mene mi je žao što sam se dala toliko i na kraju ispala, druže, ne budala, nego ovca, ona koju su ošišali i ovako samo gurnuli ovde vunu, ovde tamo mene, na klanje neko i to je to, eto. Jasno, idemo na sledeći naslov. Pukla tikva kao oblanda. Sandra Rešić i Anđelo već raskinuli. Ona otkrila istinu o pucanju. Dosta je bilo, ne mogu da vučem za dvoje. Pa to je negde otprilike istinit naslov. Nije otprilike, nego jeste istinit naslov. Pukla je tikva. Ja sam se... Jel to bila ljubav? Pa sa moje strane jeste. Jeste, volela si da njega? Pa volela, mislim, ne mogu sad da kažem da sam ga volela. Znaš, ja nisam ovi klinci, pa se zaljubim i ona kao posle tri dana kažem jao, ja te volim najviše na svetu, ti si čovjek mog života. To su za mene budalaštine. Ali generalno, mi smo pet meseci, da ne računamo one moment koji negde mi nazivamo izlet, kad je u pitanju Dalila, mi smo negde pet meseci proveli zajedno 24 sata, 7 dana nedeljno. I to je čovjek koga sam se ja zaljubila, ne zadnje dve nedelje realitija. Kad smo ušli u vezu, nego i haha, to je trajalo pre toga. Tako da, pukla tikva jeste. Što si ga ostavila? Ti si njega ostavila? Pa ne, ja sam njega samo preduhitrila, bukvalno za 30 sekundi. Dobro, znači ti? Da. Zašto, Sandra? Zašto? Zato što dve nedelje, koliko smo bili zajedno u zadruzi, koliko smo bili zajedno u vezi, ja sam imala prepuno razumevanja za stvari za koje se on sikirao, koje su njega tišljele, mučile zbog svega što je uradio tog sa Dalilom, kako na to gledaju njegovi roditelji, prijatelji, porodica, poslovni partneri i sve ostalo. I onda je bio u teškoj depresiji poslednja ta dva meseca. I onda sam ja kroz sve to sa razumevanjem nisam nikakav pritisak vršila kada je u pitanju naš odnos. Rekla sam kako teče, neka ide, vidjet ćemo kako će biti napolju, dok su njegove obećanja bila da ako bude sve okej napolju, kako sam ja govorila, i da će biti napolju sve okej, da se džabe sikira, ali njemu to nije moglo da se objasni tada. On je rekao da prosto će napolju sve biti drugačije i vidjet ćeš ti da ću ja tebi da se posvetim 100% i sve tako i tako. I od toga nije bilo ništa? Pa ne, naravno, dva dana nakon toga sam ja shvatila da se naša komunikacija svela na preko poruka. Gde si, šta radiš, evo tu sam, ti, evo tu sam, idem tamo, imam ja obaveze, moramo vamo, moramo namo. Znači, neke najprostije stvari kao kad sa drugom čuješ, da bi on meni rekao jedne večeri, Sandra, ja moram tebi nešto da kažem, ja više ovo ovako ne mogu, ja se ne osjećam dobro, ni psihički, ni fizički, meni nije lepo. Ja sam pitala, jel tebi nije lepo sa mnom? Ili ti nije lepo generalno, pa ja sad tu negde, pošto si u zadruzi govorio da ti nije lepo generalno, ali da ti jedino ja vraćam osmeh na lice. On je rekao meni, prosto mi ne osjećam se lepo, čak ne mogu ni sa tobom, u smislu ne mogu da ti pružim 100% sebe, jer ovo što sam ti do sada pružio za ovih par dana od kad smo izašli, to nije ni 10% onoga što ti zaslužuješ. A šta se desilo? Šta je to? Pa ne znam. Ne znaš ni ti? Nemaš odgovor na to? Nemam. A jel ti žao što nisi više sa njim u vezi? Jel ti fali taj čovjek? Pa da mi fali, fali mi. Zato što je to ko je prvenstveno bio neko ko je bio moj drug jako dugo. Dobro. Ali sada mi nešto pretjerano fali i da mi nedostaje i da sad razmišljam o njemu non stop. Znaš, to je posljednji čovjek onako u nizu povreda, odnosno povređenosti koje sam imala za ovih 10 mjeseci. On je onako posljednji koji mi je onako zabio ne nož u leđa, nego druže, onako me ga je. Samo ovako, sve one noževe koje sam imala, on je onako samo jedan zabrnuo, onako što se kažu, što kažu babe, da ne može da se izvadi. U sve to umešana i majka Cica. Pa nije. Cica rekla ovo, Cica rekla ono. Ne, Cica i dala izjavu ovu, Cica neće njega za zeta, Cica neće da ga vidi. To su rekla kazala izjave, ne. Cica ga voli, šta je istina od toga? To su rekla kazala izjave. Šta kaže majka? Majka je rekla tada u tim momentima, pošto mislim mi smo raskinuli tipa 20 dana nakon ono, jedino što je ona rekla za neke intervjue, to je rekla da ne može ništa da kaže o dečku koga ne poznaje, vidi da je lep, da je fin, da je kulturan, da je čist, da je pedantan, da zamera možda neke stvari zbog toga što je gledala naravno u dobu tog nekog kada je o mene povređivao i ponizio, ali nikada ništa nije ružno rekla za Anđela Rankovića, to 100% tvrdim, na kraju znam. Jasno. Pa vi si nešto niste ni vidjeli posle toga. Pa vidjeli smo se jednom u emisiji Narod pita. Sandra, izvini što se smijemo. Pa ne, to jeste smiješno. Pa to jeste za smijenje. Kako nam priča. To jeste za smijenje. I da, i negdje je tačna ova rečenica
Nećeš da vučeš za dvoje? Da mi ne pada na pamet nikada više, ne za Anđela, nego za bilo koga da vučem za dvoje. Dobro, ovo je tvoja kamera, Kec. Dobro. Izvoli možda se obratiš Anđelu sad direktno. Šta bi mu rekao? Nadam se da uživaš u Sloveniji i rekla bih ti... Kaži Sandra to što misliš. Pa budi iskrena do kraja. Pa ne, mislim, ne znam kako da ti kažem, nema svrhu to što bi mu rekla. A šta bi mu to rekla? Kaži. Pa ne, ali prosto pa ti kažem, nema... Pa tu gde si stala? Zašto si stala? Nema svrhu. Ti nisi žena koja stane na pola. Ti ili ideš do kraja ili ne počinješ. E, to mi nije jasno. Kod tebe nikad nije bilo meni jasno. Zato što mislim da i verujem u Đedovićevu rečenicu da samo budala govori komplet istinu do kraja. Pametan čovjek misli šta će da kaže, baš zbog toga da se ne bi obijalo o glavu. Ja sam to kasno naučila sa 35 godina, jer pre toga mi se sve to obijalo o glavu. Ali, evo ovako ću samo da kažem, najradije bi ti poslala kraljevsko plavu boju. Eto. Šta je kraljevska plava boja? Pa ti si mi rekao šta bi poručila Anđelu Rankoviću i ja sam, a ne mogu da ti sad pošalje. Eto. Pa ti si rekla, a šta je to ta kraljevsko plava boja? Ništa specijalno, ništa značajno. Jesi ništa sigurna značajno? Da je to ništa značajno? Ništa značajno. Stvarno? Stvarno. Pošto mu nisi poslala rozu? Ne. Što mu nisi poslala vizantijsko plavo? Ne. Kraljevsko plavo. Zašto, Sandra? Kraljevsko plavo. Kako? Da. Je li on nacvirao svoje, Sandra, kod tebe? Jeste, da. Stvarno? Da, završeno za čitav život. Ozbiljno? Za čitav život. Ste imali seks posle zadruge? Jeste, videli smo se jednom u Narod pita, baš sam stigla i seks da imam. Negde na reklamama koje su trajale od 7 do 9 minuta, to je na brzinu. Završeno. Pa mislim, ne znam ono šta da ti kažem. Sandra, da li on ume da voli ili ne? Ne znam. Pa mene nije voleo, nikad ga nisam vidjela, ja nisam prisutila. Dosta smo mi pričali o njem. Dosta smo mi pričali o njem. I mislim da i previše. Dosta. Stvarno. Idemo na sledeći naslov. Sad vi ćemo li tretirati sam. Ajde. Idemo na sledeći naslov. Od sutra postaješ prostitutka. Za drugarku majka savjetovala da krene putem najstarijeg zanata. Da li je istina da je tebi majka cica rekla da treba da budeš prostitutka? Slušaj ovo. Gledamo majka i ja zadrugu. I to je bila neka druga možda sezona, treća, slagaću te, ne znam koja. I zaista, ovo nije izvlačenje, da ja sad neću da ti kažem istinu, nego ja ne znam ko je u tom trenutku pričao nešto. Neka su bila pitanja gledalaca, nešto je bilo. I ta neka umetnica se pravdala kako se ona ne bavi ni prostitucijom, kako se ona ne bavi ovim, ne bavi sve te optužbe, da je ona k***a, da je ona ovako, da je onako, sve je to laž, bla, bla, bla. I onda, sećam se, neko od voditelja nju pita, a taj, ne znam, a taj auto toliko što voziš, što si kupila stan, ne znam nija gde, i ovo i ono, i što si slupala taj auto, pa ti je taj kupio drugi auto i sve to. I ona kaže, da, ali to su samo muškarci koji mene vole. I moja majka koja, a nas dve u iznajmljenom stanu, sećam se, nismo još imale garnituru. Čekale smo neku garnituru u kojoj smo izbacile staru, koja je imala stare neke žice, a ona ovako, evo ja ću sad, bukvalno ovako. Evo ovako gleda zadrugu i kaže ovako meni. Sine, od sutra postaješ k***a. Ja sam, vidi, okrenula se, pogledala, jer je ta sa kosom, šminka, pa tu zlatan lanac, pa tu sat, pa tu ovako, onako, ono, sad tu nešto ovako, onako. A nas dve onako mučene, razumeš, sedimo, pijemo neku kafu iz ovako nekih ovih minijaturnih žulja što si mi doneo, ovo ne znam, ono ni za sahranu nije. Sedimo i i ona mi kaže, sine, od sutra postaješ k***a. I ja kažem, a pazi, a ja ovako, jer vidim da je ona besna, ne, nije ona besna zato što ću ja da treba da postane k***a. Nego je ona besna što neki ljudi imaju stomak za neke stvari i vrlo lako dolaze do nekih stvari, a mi sa borbama i ne znam čime si, još uvek ništa kao. Jasno. I onda sam ja samo rekla, važi majka, nema problema. Jel ti nekad neko nudi novac za seks? Jeste. Jeste. Šta ti kažu? Kako to kažu? Pa obično to bude nekim svirkama. Gde ne smiju meni ni direktno da priđu jer je tu uvek moj menadžer ili vozač ili neko. Ali onda pošalju kao nekog da mi naruči pesmu i onda me pita a koliko koštaš posle nastupa. A ti kažeš šta? Pa obično mu kažem ovako, vidi sad će ovaj mikrofon da ti uđe u dupe ili usta, biraj.
Ja se izvinjavam rečniku. A na primjer, obično to bude preko društvenih mreža, kada mi nude... Koliko ti nude? Jedan mi je nudio 50.000 evra, mogu da ti kažem. Stvarno? Da. Rekao mi je da je on iz... sa Kosova ili Albanije, slagaću. Da ne bira sredstva uopšte, samo da jednu noć bude sa mnom. Ja da biram koliko će to da traje, ako treba sat vremena, samo sat vremena. On bi voleo 3 sata da traje, jer toliko on tako nešto zamislio. Mm-hmm. Ali ako može makar i sat, ne treba da pevam, ne treba ništa. I rekao je, bire. I sad sedimo mama i ja kažem, rekao, zamislite da mu odgovorim i da ga sad malo sprdamo. Ja kažem, rekao, zamislite da mu napišem, može 2 miliona evra. I moja mama kaže, vidi, mi možemo da se zezamo s tim. Zamisli to neki lažan profil, screenshotujete, pošaljite sutra u novine i Sandra kaže, pristala na cenu za 2 miliona evra. I ja sam onda ovako rekla, za 2 miliona evra, druže, pa nek izađe taj screenshot, odu u Zimbabve posle da živim. Šalim se, naravno. Ali ajde, da, ajde, bilo je ponuda i hahaj. Gde je cica sad? Kuće, ja ne kuće. Ajde da je zovemo na video poziv. Jel može? Ja me molim. Što? Zato što se ne osjeća dobro, zato što je slomila nogu pre 2 meseca, zato što mi nije rekla da je slomila nogu pre 2 meseca, zato što je skinula gips 2 nedelje nakon što je slomila nogu, zato što ima nesvestice, zato što nemoj da me tereš, sad sam već jako ljuta na nju, na sebe, na sikiraciju i na sve ostalo. Jasno, tako htjela sam da je zovemo na video poziv, da vidimo kako šta radi. Možemo da zovemo na audio poziv, ali na video poziv ne možemo da zovemo jer ona nije u stanju, a i ne želim uopšte da... znaš kako? Potpuno mi je jasno, nema šta da pričaš. Ne želim uopšte više da eksponiram javnosti. Eksponiraš i izlazi javnosti. Zato što, eto vidiš, na primjer, za neke stvari, kao malo pre što si mi rekao, za neke naslove, sve što bude trebalo da se odgovori, makar i najgore. Mm-hmm. Znači, ako bude za ne znam kakve potrebe trebalo da se kaže to, da se kaže to, mm-hmm. da se kaže to, tu sam ja. Ja sam izabrala taj posao i ja to je to. Ja se slažem isto. Ja ću da nju, koliko mogu, gde mogu zaštitim, ono što mora da bude njen posao, u smislu kao moje majke, da se pojavi ona negde. Ona je tebi najveća podrška u životu. Naravno. I tu stavljamo tačku. Idemo na sljedeći naslov. Ajde da vidimo čime ćeš da mu propastiš. Odvratno. Sramota me njene sramote. Drugarica Sandra Rešić totalno razočarana. Misli da pevačica igra igru sa Osmakčićem. Šta pa jesam igrala igru sa Osmakčićem. Pa jesam igrala igru sa Osmakčićem. Jesi. Osmakčić je bio simpatičan, Stanija je bila neko ko je navijao za to. Stanija i ja smo se tu peckale, Stanija je neko ko je fenomenalan reality igrač i ja nju poštujem. Da, do bola je poštujem zbog svega što je ona unovčila, uradila i svega ostalog. I onda smo kroz njenu igru za Osmakčića, onda sam ja rekla sama sebi, ajde vidiš kako ćemo zajedno da se igramo. Dobro, znaš koja je ovo drugarica? Ne znaš. Pa nisam ja našao u tekstu ime i prezime drugarice. Ne znam. Ali šta misliš, čega treba da te bude sramota? Ja nisam ni poljubila sa tim momkom kako treba, mislim, na pravi poljubac. To je bilo ne, vi ste na blice poljubili. Na blice poljubili ovo ono, tako da se to, ako mi je to sramota, sramota mi je, znaš u kom smislu? U smislu svega onoga što je on kasnije uradio i kakav je monstrum postao, e toga me je sramota što mi se nalazi u CV-u. A ne što sam se ja cmoknula s njim ili ostalo, te stvari mene zanimaju, pa nisam iz Manastira došla. Sa kim bre? Sa Osmakčićem. Mogu samo nadgrobni spomenik da mu uklešem tamo i da napišem ovdje leži Marko Osmakčić, pokojni. Nemoj tako čudno da me gledaš. Ne gledam te čudno. Nemoj čudno da me gledaš. Uradio je katastrofalne stvari u zadruzi, meni je izgovorio katastrofalne stvari. Psovao mi je najsvetije, mrtve, žive i sve ostalo što je mogao da me psuje. Devojci sa kojim je bio uradio je najkatastrofalnije stvari za koju tek nemam jednu lepu reč da kažem jer su ponovo zajedno. Tako da o toj temi neću uopšte da pričam. Smisliti, uraditi onakve stvari da bi izašao iz zadruge. Pa znaš kako? Znači za mene je to on je gostovao kod mene u emisiji i rekao je da oni više nisu zajedno. Važi, pa juče u kolima slika i znam kojih je slikao, jer je meni prvi poslao tu sliku. I kako bi ti njega opisala? Monstrum. Simpatičan, bio je nekad lepuškast, sada više ne čini ni našta. Mislim da je fejker, mislim da je folirant, mislim da uopšte nema kintu, mislim da sve te automobile su njegovog ćaleta koje je možda nekad nekom uzeo na kamatu pa je tako tomu neko nešto vratio ili na neki leasing koji možda isplaćuje i danas ili će isplaćivati do 2070. godine jer Marko Osmakčić nikada u životu ne bi prodao tenisku karijeru koju znamo koliko vredi, čak i da si na ATP listi 100.017. Zna se koliko se to plaća. Ti si tenisku karijeru prodao za jedan namešten meč da bi uzeo 4.000 evra. Tako da, o kojim parama Marka Osmakčića mi pričamo?
Za mene je on monstrum koji je naveo devojku da ide na abortus, koju je tukao i koji je zajedno sa svojom porodicom napravio da mu navodno umre tata da bi mogao da se spasi Brooke iz sramote koju je napravio sam sebi u zadruzi. Idemo na sledeći naslov. Šok, Sandra Rešić bila trudna, varao je dečko sa kojim je čekala bebu. Jo, srce milo, pa nikad nisam bio trudan, baš nikad. Baš nikad nisam bila trudna, a i da sam bila trudna, verovatno da sam volela tog nekog s kim bi bila trudna. Čekaj, stani polako, nikad nisi bila trudna? Ne. Nikad? Nikada u životu. Dobro, mislim, vidim da ne kapiraš naslov, ja ću da ti pomognem. Dobro. Pošto si ujedno i glumica, pa si bila i trudna. A, misliš na preljubnike? A, da! Pa si ujedno tu epizodu obožavam i trudna. Tu epizodu obožavam i tu epizodu... Ja moram stvarno da pozdravim mog prijatelja Karamelu ovim putem. Pozdrav, ja njega obožavam. I njega obožavam, on je najsavršenije biće na svetu. I njegovu suprugu i porodicu cijelu. Da. Ovo je najsavršenije biće na svetu i dan danas sam sa njim u kontaktu, obožavam ga. Na kraju to je čovek koji je mene primio... Kada sam završila prvi fakultet i nigde nisam radila i nismo imali od čega da živimo, to je čovjek koji je mene dao posao da radim kao sve u toj emisiji. Znači i kao producent i kao pronalazač tih naturščika koji će navodno biti glumci, gde sam nosila kamere, scenarije, gde sam nosila papire, nosila telefone, sve ostalo. I kad je bilo potrebno, kad nismo imali koga da nađemo, glumila ono i plaćao me za to. I bila trudna. I bila trudna. Tako da je Karamela, dajući mi prostor u toj emisiji, dajući mi zvanično posao, meni dao mogućnost da plaćam kiriju na vreme. I ne zanima me ko će šta da kaže za preljubnike. Ja sam preponosna na taj svoj deo života, jer sam ja od toga živela. Ja sam od toga svakog prvog imala za kiriju. Ja sam se super zezala, mi smo se fenomenalno provodili na tim snimanjima. I sada, na primjer, neki zli jezici povezuju to moje neko plakanje u toj epizodi. Da sam ja takav, eto kakav sam foliran, da mogu da plačem u toj epizodi, takav sam foliran i kad sam plakala sa Dejanom. A mi smo, sećam se, kad je trebalo da plačem u toj epizodi. Duvaj neki vazduh. Stavljaj neke tigrove masti, pa krenem da se smijemo, oni krenemo s njima, ni tamo krenu suzne, mi počemo, plačemo, znaš ti, Karamelom. Mi krenemo u smeh takav, ja kažem, pa šta me zezar, sad samo što sam počela da plačem. Tako da je to jedva smo snimili, ali smo ga snimili, tako da ne dozvoljavam, čak i kad neko napiše nešto ružno, ah, kao ti si bilo onim preljubnicima, ne dozvoljavam da niko kaže ništa ružno o tome, zato što je to bilo jako gledano, Karamela je neko koga ja jako volim, poštujem i cenim, i koji je meni dao šansu da radim kada mi niko nije dao šansu i da plaćam kiriju. Hvala ti, Karamela. Svaka čast na iskrenosti. Idemo na posljednji naslov, za večeras. Sandra Rešić i Anđelo Ranković imali seks pred kamerama. Sve se treslo i nisu se ustručavali. Nismo nikada imali seks pred kamerama, ni van kamera, ni u tuš kabinama. Čekaj, nikad niste imali ti i Anđelo seks? Ne. Nikad? Ne. Jeste imali neka pipkanja, vatanje, jeste imali nešto? Pa imali smo naravno neke intimne dodire, maženje, normalno, pa ne, pa nisam ja, prvo nemam 12 godina, drugo, ne znam na što bi to ličilo, da ja sad predstavljam, onoliko sam pukla i kažem da sam zaljubljena u dečka već toliko, on se bori da uđe sa mnom u vezu i mi sad treba da sedimo kao ti i ja ovako, eventualno se pomazimo ovako po ručici, razumeš, onda bi prvi Mića ustao da skoče i da kaže, sram vas bilo, kakva je ta emocija, glumite zarad reality ili ne znam ti nija šta. Naravno da je tu bilo i maženja i ljubljenja i svega ostalog. A što nije došlo do seksa, Sandra? Zato što ja nisam pristalica seksualnog odnosa kada sam ja u pitanju u reality show programu. Ne zato što ga nemam u spoljnom svetu, ne zato što smatram da drugi ljudi ne treba da ga... Nikada nikoga nisam osudila koji ima seks u realityu, niti ću. Pozdravljam svaka čast ko može i sve ostalo. Čak i ne zato što mislim da će narod tamo neko javno mnjenje ili neka masa da me osudi i da kaže Bože, ona Sandra imala seks u realityu. Ne, i to mene ne interesuje uopšte. Ja sam zdrava, mlada žena koja to svakako radi sa svojim momkom napolju, kao i 100.000% kuće. Isključivo samo zbog cice i svoje troje mlađe braće od ujaka, jer nikada sebi ne bi u životu dozvolila da neko ko poznaje moju majku i poznaje moje tri brata, koje su mladi, uspešni momci, jedan ima i ćerku, da njihovi drugovi imaju u telefonu klip mog seksa i da kažu, jeli brate, pogledaj sestru. To sebi ne bi nikada oprostila, ne bi mogla da sednem i da ih pogledam u oči nikada u životu. Kao što ni ujutru kad bi došla iz te zadruge ili iz tog realitija u kome sam imala seks, mogla da sednem, popijem tu kafu sa mojom majkom i da kažem, e, čao majka, kako si?
zbog toga nikada neću imati seks u realitiju. I to je jedina stvar, znači sve drugo, ja nemam pravila u realitiju. Može da se desi, mogu da se potučem, mogu da srušim cijelu kuću, mogu da slomim sve, mogu da me diskvalifikuju, mogu da budem najbolja, najsvetija, najovakva, najonakva, mogu da se zaljubim pet puta, mogu da budem sa pet različitih muškaraca, ako mi se neko pet različitih muškaraca, jedino seks, to nikada pokazati neću zbog majke. Od svega toga što si sada nabrojala, šta je Sandra Lešić? Ja sam sve. Da, ne, ali to je neverovatno. Ja to je odgovor. To je iskreni odgovor. Ja znam da se veselim i uz grupu Queen, ja znam da se veselim i uz Šabana Šaulića, ja znam da se veselim i uz Ivicu Amidžića, iako ti ne znaš ko je to, a to je jedan romski pevač koji je najbolji pevač na svetu. Ja znam da kuvam, da perem, da zamenim gumu. Ja znam da budem fenomenalna devojka, drug, prijatelj, kome hoću, kažem, i koga ja odaberem. Ja znam da sviram klavir, ja znam da sviram gitaru, ja znam da govorim engleski i italijanski. Ja znam da ja sam pročitala hiljade i hiljade knjiga. Pa ja ko je taj čovjek koji će to sve da ima? Alo. Ne, meni ne treba čovjek koji je isti kao ja. Rešićeva, ko je čovjek koji će to sve da ima i da posjeduje? Objasni. Ne, ja imam milion mana. Kad bi počela mane da ti nabrajam, to bi više trebalo nego ovo što mi ti nabrajala do sad ovo kao lepo nešto. Meni ne treba čovjek koji će biti kao ja. A šta ti treba? Meni treba čovjek koji će da ide uz mene. Kakav je to čovjek? A ne da ja idem... A kakav je to čovjek? Šta mora da ima? Jak čovjek. U smislu? U smislu. Ne da ti i ja sedimo i ti mi kažeš ovako. Gde ćemo večeras? Ja kažem, pa ja kaži ti, meni je sve jedno. I ti kažeš, pa eto neka kaži ti. Ne, sine, budi muško i kaži, Sandra, večeras idemo tu i tu na večeru. Ja ću da kažem... Pa, ajde, važi, hoćemo. Ili da kažem, a jel bismo možda mogli... A onda kaže, ne, ovamo mi se ide. Ja bih rekla, važi, okej. Ne šaka i lupanje o sto. Ne taj muškarac. Nego muškarac koji će da ide barabar sa mnom. Ili će da ide ispred mene, ili će da ide barabar sa mnom. Ne da ide iza mene i ne da kad ja idem napred i uspevam da odem napred, da ti budeš neko ko će ovako... Evo, moram kamera ovo da zabeleži. Ovako da me samo malo povuče unazad. Takav muškarac mi ne treba. Da li je Anđeo bio iza tebe? Pa nisam mi stigla da saznam da li bi bio pored mene, ispred mene ili iza. Nisam stigla. Nije dao šansu. Ja sam htjela, ali nije dao šansu. Jel tvoj muškarac mora da bude potkovan znanjem? Jel tvoj muškarac mora da bude dobar u seksu? Jel tvoj muškarac mora da ima dovoljno finansijskih sredstava? Ma kakvi. Ma kakve, to su sad sve stvari koje su za mene trivialne. Prvo, u seksu sve može da se nauči, to je do kompatibilnosti, to je do prevelikog provođenja vremena. Koliko mora da ima godina tvoj čovjek, na primjer? Pa više ne smije da ima manje od 30, nikada u životu. Nikada u životu? Nikada. Ne mora da bude uopšte načitan, ne mora da ima fakultet uopšte. Evo ti imam primjer. Skoro sam pričala o pametnim, kako su pametni ljudi koji nemaju završene fakultete, pa čak i srednje škole. Filip Car ima 8 razreda osnovne škole, pametnije od 90% kuće koja je prošla kroz zadrugu. Pričamo o vokabularu, rečenicama i svemu ostalom. Znači, uopšte ne tražim to. Jesi ti osjećaš sada spremna da budeš supruga, majka? Ne. Ne osjećaš se? Još uvek ne. Još uvek mislim da nisam dostigla svoj maksimum i mislim da me to još uvek negde čeka tu iza ugla i potrudit ću se da se to desi i pružit ću sebi još šansu jer mislim da vredim, mislim da zaslužujem i mislim da sam ga konačno zaslužila. I još jedno pitanje za kraj. Reci ti meni ovako iskreno, da li se nečega kaješ do sada što si uradila u svom životu? I da li se stidiš nečega? Ne. A tvoja najveća sreća koja je u životu? Sa početka rekli smo da imaš otvorene velike rane, o njima smo pričali, a tvoja najveća sreća u životu jedna jedina je šta? Moja najveća sreća u životu je kad dođem kući, imam puno sreća u životu, imam puno dobrih ljudi oko sebe, dobrih prijatelja, imam dobrih saradnika, imam dobrih ljudi oko sebe i to su ljudi koji me čini srećnom. Ali najsrećniji me čini je ono kad ja dođem kući, a cica ovako kaže, ej sine, gde si, hoćemo pijemo kafu? E, ta faca, te radosti, ne može se zameniti. Ne može nikada se. I nadam se da jednog dana kada budem imala muža i decu, da ću najveća sreća i najveća radost biti ja kada njima budem imala takav osmeh. Svaka ti čast. Hvala ti. Svaka ti čast. Ajde za kraj, daj mi još neki refren. Aj nešto po tvojoj želji, daj nešto. Kad me treš da pevam ovako. Daj nešto, aj za cicu. Daj za cicu nešto. A nešto veselo. Šta voli ona? Ajde, toliko smo je pominjali, toliko je ljudi pominju, čuvena cica. Daj nešto, raspali Rešićeva, molim te.
Ej, za Cicu, gde me nađe? Sad Cica voli teške pesme, ali baš, baš teške pesme. Ali daj evo, tu tešku. Ovo neka bude... Ajde. Ne, ovo neka bude od mene daj za Cicu. Daj ajde. Ti mi uvek trebaš i kad dobro ide i kad loše krene ti čuvaš osmeh za mene. Biću tu kad treba ma šta god da bude moje srce samo za tebe kuca, znaš li to? Znam ja to, jedina znaš ti to. Znam ja to, jedina znaš ti to. Hvala ti lepo. Eto, to je onako kad Cica čuje, ona plače na tu pesmu. Ja sam ostao bez teksta. Ne znam ni kako ću da odjavim, ali uf, okej. Okay. Evo ovako. Veliko ti hvala što si bila večeras moj gost. Hvala ti na iskrenosti, hvala na svemu onome što možda negde nisi pričala, pričala si večeras kod mene. Hvala ti na razumevanju, hvala ti na smehu. Hvala ti što si takva kao jesi i ostani dalje tako hrabra i odvažna svega toga što ti posjeduješ i sve te tvoje kvalitete. I ja ti želim da nemaš nikog ko će ti vuče bratelu, nego ko će da stoji iza tebe. I kad bude bio, hoću prvi da saznam. Puno ti hvala na večerašnjoj emisiji. Lepo smo se ispričali. Drago mi je da me nisi prekidao, da si me puštao da, za razliku od nekih, možda tamo nekih drugih ljudi, puštao si me da završim svoju misao, što mi je jako možda negde bilo bitno. Postavljao si mi nesvakidašnje pitanja, postavljao si mi lepa pitanja, postavljao si mi i boga mi škakljiva pitanja, tako da, a ja to volim, ja ne volim dosadne i hvalospeve ti meni Vojvode, ja tebi Serdare, tako da mislim da smo se lepo iščeskali i s obzirom da nam je ovo prvi intervju zvanični, onako neki ovako najintimniji, mislim da sam prezadovoljna i sobom i tobom i mislim da je ovo jedna uspešna boga mi emisija. Veliko ti hvala još jednom ispred Hype televizije i cijele ekipe koja radi na emisiji Pretres. Hvala tebi. Dragi gledalci, hvala i vama što ste bili večeras uz emisiju Pretres. Čuli odgovore Sandre Rešić. Sve ono što vas zanima u vezi nje, ja sam večeras pitao, a ona, boga mi, iskreno, kroz emocije, kroz suze u očima i kroz možda negde neko kajanje, sve odgovorila iskreno. Ostanite i dalje na najboljoj Hype televiziji, ne menjajte kanal, zapratite nas na našim društvenim mrežama i kliknite subscribe na našem YouTube kanalu. A za kraj, moram da vam kažem, ona je završila i odsek klavir. Sandra Rešić večeras odjavljuje ovu emisiju uz klavir. Jel može, Sandra? Jao, može, ne znam kako ću sa noktima i nisam dugo svirala, ali eto nešto što ja najviše volim, to je neki... Erik Satie, to je neki prelaz iz 19. u 20. vek, onaj onako najškakljiviji period. Ljudi koji nešto se razumeju, znaju o čemu pričaju, pa eto, to će biti za kraj prilike od mene. Eto, još jednom, Sandra, hvala ti na svemu i ajde, slušamo te. Slušamo te, izvoli za klavir. Hvala lijepo. Tako da, slušamo Sandru Rešić, pozdrav, ćao. Taj kadar. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili cijelu sezonu uz emisiju Pretres i uz Hype televiziju. Hvala Hype produkciji, hvala kolegama koji su realizovali projekat emisije Pretres. Tokom prve sezone čuli smo sve istine i laži javne scene. Od septembra vidimo se na dobro poznatoj Hype televiziji u dobro poznatom terminu. Sa jednako jakim i dobrim gostima i sa novim pričama. Ostanite uz Hype televiziju, uživajte tokom leta, odmorite se i napunite baterije za nova dešavanja i nove istine javnih ličnosti. Hvala vam veliko na ukazanom poverenju. Vidimo se od septembra.